Sve one koji su imali više od 10 seksualnih partnera, čak 50% muškaraca i žena smatra promiskuitetnima, a one koji su imali manje od 10 neiskusnima, pokazala je anketa američkog portala za upoznavanje. Koliko seksualnih partnera je previše? Šta pokazuju rezultati istraživanja? A šta lekari? Sa nama su Vojislav Ilić, pisac bestsellera o muško-ženskim odnosima i dr. Vanja Milošević, ginekolog. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Doktore, da li mislite da bi rezultati bili drugačiji ukoliko bi isto pitanje bilo postavljeno ljudima u Srbiji? Pa ja mislim da bi rezultati bili podjednako isti. Nekako mi se čini da ako u čemu pratimo taj zapad, to je u tom nekom ponašanju. S obzirom da se ja bavim isključivo i pričam isključivo o očuvanju tog reproduktivnog zdravlja koje se direktno dotiče upravo ovakvog ponašanja, ja tu stalno pričam o potrebi te preventive i edukacije. Jer sam siguran da mladi ljudi, pošto se uglavnom radi o mladim ljudima, puni, znate, nekih svojih i nagona, strasti, neke svoje neobuzdanosti, ne mogu da sagledaju sve svoje činjenice. Ali to su stvari koje, znate, ono, jedan nezaštićen seksualni odnos je dovoljan da vam ugrozi zdravlje, pa možda čak i život i vašu budućnost. I tu vi, kao medij, mislim da imate odlučujuću možda ulogu, zato što uz to uvođenje zdravstvenog vaspitanja sa posebnim osvrtom na taj reproduktivni period je ključan upravo zbog toga što modeli ponašanja koji nam se nude upravo sa ovakvih prostora govore u prilog nečemu što ste vi to naveli, da je sada in, ili kako klinici kažu, moderno to menjati partnere, a da uopšte nismo svesni rizika i posledica koje tako ponašanje donosi. Jasno. Gospodine Iliću, koji je broj partnera prihvatljiv za oba pola iz vašeg ugla i koliko partnera se kod nas smatra za previše partnera? Pa znate kako, vremena se menjaju pa i ta brojka. Dakle, nekad se to znalo, dakle, imate jednog partnera i to je znati s jednom partneru, imate kada do kraja života tu neku ljubav, ali danas, što sam malo pre rekao, dakle, ući u top 10 je jednako velika stvar. Dakle, pa činjenica je da je danas ljudi baš nekom velikom brzinom menjaju partnere. Dakle, i naravno to veliki problem, da je prvo zdravstveni može biti, kako je rekao doktor, dakle, ljudi o tome ne razmišljaju danas. To je, tako se brzo ulazi u te neke nezaštićene odnose. S druge strane, sve duži lanac emocionalno sakaćenih ljudi upravo zbog toga, dakle, zbog tog velikog broja zamene partnera. Da, vi o tome pišete, zbog toga ste i dobar sagovornik na ovu temu. Dakle, pa dakle, zaista se, kažem, sve duži niz emocionalno sakaćenih ljudi upravo zbog te dostupnosti na društvenim mrežama, gde ljudi se ne trude da ljubav koju imaju taj neki partnerski zdrav odnos, dakle, da ga poprave, da rade na njemu, nego odmah se traži neka zamena i to neko nerazmišljanje kod mladih, a ne samo kod mladih. Dakle, treba reći da i danas i stariji isto rade. Dakle, nije više to stvar samo ovih tinejdžera koji eto ne razmišljaju, jer njima je to, da kažemo, prirodno da ne razmišljaju, su mladi. Ali mi pričamo ovde o starijim ljudima koji, mislim, starijim, zrelijim godinama 40+, koji se ponašaju upravo kao i mlađi. Dakle, tako se brzo ide iz jednog odnosa u drugi, treći. Da, a vi vidite dostupnost i društvene mreže kao glavni problem? Glavni. Glavni problem zato što, recimo, kod kući imaju neki problem u ljubavi, oni to ne rešavaju razgovorom, nego upravo beže na te iste društvene mreže, gde im neko ponudi neku lepu reč, pohvali kako god, oni ulaze u taj razgovor ne razmišljajući šta dalje i tako napuštaju svoj odnos jako brzo. Dakle, ta dostupnost onako. Nekad su se ljudi baš trudili da sačuvaju vezu brak jer nisu znali šta sutra ih čeka. A danas smatraju, ako imaju nekog na društvenoj mreži, to je taj neki nova zamena i dakle, baš se žuri. Šta kažete vi, doktore, slobodno? Ako mogu da primetim, ja namerno koristim reč mladi. Ne koristim tu inače rogobatnu reč koju ste vi tu naveli, partneri. Ne znam zašto smo uključili u nešto što se zove kruna ljubavi, ako hoćete. Tu rogobatnu reč partneri koja mi se nekako više ide uz te neke obligacione odnose, odnose u firmi, ortakluk ili ovo. Zamislite, mi pričamo o partnerskom odnosu koji se tiče krune ljubavi neke naše. Mi možemo da pričamo o nagonima i strastima koji su, ne zaboravite, seksualni odnos posle potrebe za hranom je najjači nagon kod ljudi. Kao kruna ljubavi, ja to često volim da, ali i kao način naše reprodukcije. I mislim da nisu mediji jedini krivci. Ja medija apostrofiram kao način kako bi mogli da
da pomognemo tim mladim ljudima. Jer ne zaboravite, ako se već dotičemo te surogat reči partnerstvo u odnosu, to kada vi ne znate zakon, to vas ne abolira, da sutra napravite neko krivično delo ili neki prestup. Tako i ovde. Mladi ljudi, po prirodi stvari, ne znaju ono što bi mi kao stariji, ali pre svega porodica, mislim, i školstvo su osnovi u kome ja vidim uzrok ovog problema. Mislim da smo devalvirali sve posebno te dve institucije. Po meni, ja nisam konzervativan, ja sam pre svega tradicionalan. Znate zbog čega? Zato što mi se čini da ono što smo možda rekli na početku našeg razgovora, sve što nam je dostupno nije nam od koristi. Ajde da, i ja često i to volim da kažem, mi lekari imamo potrebu da nešto mudrujemo, pa ponekad čak i pretaramo u tome i plašimo ljude. Zašto bi nešto što je u odnosi najuzvišenije, najlepše, trebali da pričamo kao komplikacijama, kao posledicama, kao nekim anketama? Zašto to ne bi trebalo da bude jedan uvod u nešto što ja mislim da je odnos svega i početak svega? Ne zaboravite, kako smo mi došli na svet? Svi mi ovde u studiju. Upravo iz tako nekog odnosa. On nije bio partnerski. Ne verujem da su naši roditelji jedno drugo gledali kao partnere, nego možda kao osobe za ceo život. Da li mi možda smo pretarali u tome što smo... Ali onda bi globalno morao da se menja narativ. Da vam kažem, to sigurno, ali ajde da mi polako činimo korak po korak da u tome da nešto što je izvorno, prirodno, fiziološki, ne primimo bauk za mlade ljude, da ih uvedemo u tu priču, jer ne zaboravite, mi samo pričamo, uglavnom kažemo, o posledicima, ne pričamo o uzrocima. Vi posle bitno narušenog zdravlja koje možete imati tim nezaštićenim odnosom, često ne sagledamo u drugu stranu, imate neželjene trudnoće koje je jedan veliki... Ali dobro, doktore, kako biste onda vi najavili? Ja sam rekla koliko seksualnih partnera je previše, šta biste vi rekli? To je pitanje od miliona dolara. Koliko ljubavnika je previše? Kako da kažemo? Znate, teško je pričati... Pa da budemo korektni. Pa teško je pričati u brojevima i teško da bilo ko na ovom svetu zna šta je i koje ide tu suštine u meri. Ali, znate, jedan naš stari profesor iskusan je govorio, zamislite, deco, kada bi se svi sveli na jednu zajednicu, na jedan odnos, ako ništa drugo, iskorenili bismo za početak sve infektivne bolesti i polno prenosive bolesti. Možda to za nekog zvuči kao utopistički, ali ajde da od ove vrlo važne, možda najvažnije teme, ne pravimo samo razgovor kada dođu tako neke ankete iz neke Amerike. Jasno, nego češće. Ali prvo da čujemo ipak anketu kod nas u Srbiji koja je rađena. Šta su rekli naši građani kada je ova tema u pitanju? Koji je idealan broj partnera u životu? Šta vi mislite? Jedan. Zašto jedan? Ali vredan. A kako da znamo koji je ta jedan? Kad osetite leptiriće odavde, do ovde. To više, to bolje. Sve je to individualno. Od prilike, šta bi vi rekli? Dok se ne pronađe pravi. Recimo, ja sam imala samo 3 partnera u životu za svoje godine. Moja čerka 2 partnera, sada ima supruga, decu, tako da mladi treba da vode računa. Jel se to razlikuje kod muškaraca i kod žena? Pa da. U čiju korist? Pa trebalo bi u korist žena da bude, da budu pametnije. Samo jednog. Zašto? Pa, to je rezultat. To je rezultat života. Samo jedan. Zašto samo jedan? Taj pravi, izabrani. A kako da znamo koji je taj pravi? Pa, uskladite mišljenje. Pa sad ne znam. Pa da jedan. Jedan jedini, prvi. Je li to isto i kod muškaraca i kod žena ili ima razlika? Normalno. Pa, šta da kažem? Žene su... Ima i muškaraca, ali nismo svi isti. Evo, zadovoljan je doktor Vanja ovde u studiju. Smeška se sve vreme dok sluša anketu. Kako žene govori, muškarci jedan, samo jedan. Najviše ipak ih je tog mišljenja. Šta kažete vi, gospodine Iliću? Pa lepo... Kome je važno da zna koliko je neko imao partnera ranije? Zašto se uopšte o tome priča? To je takođe interesantno pitanje. Pa dobro, to se, kažem, više osobe koje se, kažem, malo isto emocionalno nezrne.
ja bih tako nazvao, dakle, koji imaju taj problem, koliko je devojka imala pre njega ili muškarac imao pre nje devojaka. Uopšte ne treba se time nešto previše voditi, jer prvo, mi nikad nećemo znati tačan broj. Dakle, i kako ta činjenica utiče na dalji odnos? Naprimjer, ako muškarac i kaže odgovor na to pitanje ženi ili žena kaže muškarcu, bez obzira da li jedan, da li dva ili koliko po početku je kao se zahvale što su muškarci bili iskreni ili žene. Hvala ti puno što si bio iskren, ali kada nađu prve svađe, znamo da baš nije ta neka zahvalnost tu već. Onda kreće da prebacuju te brojke, pa ti si bio sa toliko, pa ti si vjerojatno to isto radio, ne znam, u tim nekim prethodnim odnosima ili ona je radila. Tako da, nezahvalno, dakle, zaista je nezahvalno pričati tim brojkama. A da li treba imati samo jednog partnera, to je baš diskutivno pitanje, zato što mi ne znamo prvo da je ta osoba prava. Znači, ako nešto prvo, kako da uporedimo sa nečim narednim? Istina. Tako da ne bih puno previše o brojkama, ali bih poručio mlađima da ne srljaju odnose, da ne žure toliko, već jednostavno upoznate neku osobu, potrudite se oko nje, nemoj da se samo svodi na te površne odnose, jer danas jeste problem upravo tih površnih odnosa. Dakle, naravno da je taj seks bitan za vezu, bitan za čovečanstvo, ali ako se fokusiramo samo na njega, a bez tih nekih emocija, bez dubljih povezivanja, koja je razlika nas i životinje onda? Tako da... Da. I doktore? Mi kada nismo prvi, mi smo uglavnom drugi. Da. Ali da malo razgovor učinimo interesantnim. Naravno da brojke u ovakvim stvarima i u ovakvim odnosima uopšte nisu bitne. I slažem se sa vama da možda mladima da poručimo da ne moraju da srljaju, da model ponašanja koji se, nažalost, nameće sa svih javnih diskursa u smislu medija, društvenih mreža, nije možda pravi život. Ima mišljenje, sam bar ja, da u tom školskom sistemu, ako već ljudi, mladi ljudi, deca uslovno, moraju da znaju, ne znam, matematiku, srpski, geografiju, istoriju, što je naravno osnov jednog dobrog, temeljnog obrazovanja mladog čoveka, zašto ne bi uključili upravo to? To upoznavanje jedno drugog sa svojom fiziologijom, sa svojom biologijom, sa time kako možemo da ugrozimo svoje zdravlje. Koje su veštine da te prepreke koje nam se, znate, u tom životu, u mladom, svi smo jedan trenutku bili mladi imali izazove, kako možemo da izbjegnemo te prepreke koje nam se nameću i da kao rezultat toga imamo jedan zdrav odnos prema životu. I neka to bude naša poruka. Da, mera, kao svemu u životu, mera je uvek ono što je u stvari najbitnije u ovakvim pričama. Hvala vam, doktore. Hvala i vama, Vojislave, na gostovanju u jutarnjem programu.